kad sam ja pitao šta bi da radim, on kaže, pa šta ti blagoslovi roditelj? Pa rekao, nisam ga ni pitao. Pa kaže, dobro, pitaj. Pitam sad mog tatu što. Šta bi mogli da otvore, on kaže cvećaru. Ko da je rekao, ne znam šta, mislim, otkud cvećaru, čovječe, ni jednog trenutka nikakve veze sa cvećarom nije bilo. I, eto, to je tako je počelo. Mislim, nikad nisam... Šta su ti bile strahovi tad? Kako to izgleda? Pa ono, mislim, šta, da, kome da nudimo cveće, kako cveće? Ne znam kako bi rekao, kad je nešto sa ono, blagoslovom. Znajući, na primjer, neki drugi posao koji sam imao u životu, koji nije vezan za to i nisi imao blagoslov roditelja, kako je to prošlo u odnosu na ovo, u smislu odobrenje, kako bih ja rekao, saglasno sa tim što radiš, to je energija koja je pozitivna i koja se nadomesti na ono što već ti hoćeš da radiš. Ako nimaš protivno već toga, ti si već onda u sukobu, ti imaš negativne misli koje ti već dolazi, treba se boriš sa tim, da ćeš državna firma, sigurnost, troje dece, obično svi traže ono... vezu da se prime. Ja sam tražio vezu da me puste. Sad onako često vidim kod mladih, toliko ta nesigurnost im daje slobodu da oni sad i kad je problem, oni pobegnu toga. On počne da radi i osjeti, treba da osjeti bol da bi rastao. Ne, on se povuče i kaže, ma neću to, ne interesuje me. Kao, imam slobodu, neću.